Štrajkovao je glađu 17 dana. 10 ispred policijske uprave u Nišu i 7 dana kući. Skrenuo je pažnju na probleme u narodnim novinama, ali i na težak položaj novinara u Srbiji. Nakon razgovora sa predstavnicima novinarskih udruženja i nakon što mu je policija garantovala bezbednost, prekinuo je štrajk. Gost emisije 15 minuta je Jovica Vasić, niški novinar i publicista. Gospodine Vasiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Kako ste, evo, prvo da pitam, posle štrajka, višednevnog štrajka glađu? Pa, to gladovanje i stajanje po 15 sati na ulici je ostavilo posledice. One se ogledaju u bolovima, u kičmi, u trnjenju stopala, u niskom pritisku, malokrvnosti i tako dalje. Znači, treba će jedan period da se sve to vrati u prvobitno stanje. Znači, šta kažu lekari, sve u redu, moći će sve to vremenom da se vrati u normalu? Nisam se obraćao lekarima, ali mislim, osjećam da to ide nabolje i hvala Bogu, posledice nisu tako strašne kao što su mogli da budu, ali ipak su evidentne. Šta se promenilo nakon prekida tog štrajka i nakon vaših apela, razgovora sa predstavnicima medijskih udruženja, sa policijom? Da li se nešto promenilo po pitanju u tom profesionalnom smislu? Moj status je trenutno nedefinisan i meni nepoznat. Ja praktično od 10. ne radim, znači bio sam u ulici, to svi znaju. I po automatizmu nekom, ako ne odem na posao nekoliko dana, sledim i otkaz. Međutim, još nisam dobio poziv da mi se otkaz uruči. Verovatno i sami vlasnici Narodnih novina kalkulišu nešto, još ćemo da vidimo o čemu se radi. Znači, s njima se niste čuli posle prekida štrajka? Ne. Niste bili na posao? Ne. Kako živite vi i vaša porodica? Pa, vrlo teško. To je jedan od razloga što sam se odlučio na ovaj korak. Prosto i moje kolege i ja zaista godinama radimo i živimo u jednom ponižavajućem stanju, nepodnošljivom ekonomski. Po nekoj logici trebalo bi što duže radite, što duži radni staž imate da bolje živite. Ovde je obrnuto ne samo kad je u pitanju moja bivša kuća Narodne novine, nego uopšte kad je u pitanju novinarstvo. Što imate više radnog staža, vi sve teže živite, ulazite u neka dugovanja. Nema izgleda da se plata ikad popravi, jer takav je karakter ljudi koji su vlasnici tih medijskih kuća, njihov mentalni sklop je takav da oni smatraju da je to dovoljno. Ja mogu da kažem u svoje ime da jednostavno odavno je došlo trenutak kad je, kako se kaže, kap prelila čašu i nisam sedao skrštenih ruku, nisam se mirio s tim. Mi smo kao sindikalni aktivisti od samog dolaska Radomirovića za vlasnika Narodnih novina ušli u jednu borbu za svoja prava. Pod pritiskom je sindikat rasturen. Ja sam onda nekim drugim sredstvima pokušao sam da se borim, ako tiho, neprimetno. Ni to nije dalo rezultat. Nažalost, institucije su inertne ili iz nekih centara moći imaju podršku i signal da se tamo ne dira. I jednostavno, kad se nađete u situaciji da ćete jednog dana, iako radite, doći do toga da bukvalno nemate za hleb, s druge strane nemate ni od koga zaštitu, morate da odlučite na jedan ovako radikalan potez. To je i na neki način i izraz bunta i nezadovoljstva i vapaj upućen nadležnim institucijama koje god da su, znači ima tu posla za više njih, ali sve ovo nije bilo uzalud i to mi je drago. Takva su i moja očekivanja bila da će novinarsko udruženje da se uključe, da će sindikat. Ja ni od koga kad sam ušao u štrajk nisam tražio ništa, ali sam očekivao po prirodi stvari da će se to desiti. Tako se i desilo.
Vrlo je važno da kažemo da ste vi zapravo otpočeli štrajk bez nekog, da kažemo, ličnog cilja. Vi ste, kad god smo razgovarali s vama i kolege iz drugih redakcija su dolazili ispred policijske uprave gde ste štrajkovali, uvijek ste govorili o opštim problemima svih novinara u Srbiji. Čak ste vi i primali redovno platu, jer tako u Narodnim novinama minimalac, kao i većina novinara danas, ali je bilo redovno i bili ste prijavljeni. A ipak ste izašli da, što je zaista nesvakidašnji potez. Svestan sam toga da je to nesvakidašnji potez, ali to je očajnički potez, znači u situaciji kad više ne znate šta ćete, kad ne znate kome ćete više da se obraćate, kad ne možete sa vlasnicima da razgovarate, oni jednostavno kažu tolika je plata, kolika je, nema para i gotovo. S druge strane, ja vidim kao i moje kolege da se samo od grada Niša ogromne pare dobijaju za projekte, da se oni, što je pokazao izveštaj lokalnog antikorupcijskog foruma, da se one nenamenski troše, znači one se slivaju u neke druge kanale. Nijedan zaposleni novinar, niti bilo koji radnik novina ili Bela Mini televizije, s obzirom da su isti vlasnici i to govorim o zbirnoj sumi, od toga nema nijedan dinar. Znači, stvari su zaista veoma ozbiljne i zaista je potrebna jedna ovako detaljna istraga poslovanja tih medijskih kuća u vlasništvu porodice Radomirovića. Govorili ste malo pre o teškom položaju novinara. Zašto smo mi svi novinari tu gde jesmo? Zašto je naš položaj tako loš danas u Srbiji? Nažalost, i sami novinari su krivi za to u kakvim uslovima rade i kako žive. Jedini način da se novinari izbore za svoja prava, za svoj pristojan status, jeste zajednička borba. Mi imamo svoj interes da imamo veće plate, da sve ono što zaslužujemo da nam bude plaćeno. S druge strane, vlasnici imaju svoj interes, to su suprotstavljeni interesi. Sticajem okolnosti, znači pre 10 godina, pod pritiskom su jednostavno većina novinara mojih kolega se iščlanila iz sindikata i to ispisnice nisu predavali predsjedniku sindikalne podružnice, nego vlasnicima te medijske kuće, znači jedno apsolutno nenormalno stanje. Ja jesam isticao da sve vreme, da ja nisam izašao zbog toga što ne primam redovno platu ili što neće da mi se poveća plata. Nego da ukažem na to s jedne strane, znači da institucije moraju da rade svoj posao, a s druge strane da pokušam da razvijem svest kod kolega da mi samo zajedno možemo da se borimo za ono što su naši interesi. Ima li tog zajedništva? To sam upravo teo da kažem, kolege su dolazile, obilazile me, pričali smo, međutim, nisam video spremnost da se organizujemo i da nastupimo kao neka sila pred poslodavcem. Čega se bojimo? To je, mislim, i u prirodi svakog čoveka da se boji ili ne boji. Znači, ne možemo mi da tražimo hrabrost od nekog koji je po prirodi plašljiv. S druge strane, je i da kažem tako, deo našeg mentaliteta. Mi smo ovako prilično skloni da prihvatamo sve što se od nas traži, da zanemarujemo svoje interese i da čekamo da neko drugi umjesto nas to uradi. To ne može jednostavno da se desi, ništa ne može samo od sebe da se desi, nego samo udruženi jednom akcijom. Znači, ne više ni priče, jer priča je, ne znam, previše ovom narodu, govori sad uopšte generalno i u drugim oblastima i sektorima, nije sjajno stanje. Nema boljeg statusa bilo kog zaposlenog ukoliko se sam ili zajedno, ukoliko se zajedno ne borimo za svoja prava. Ja tu svest ne mogu da razvijem kod ljudi koji su spremni, znači to je, kažem, pitanje mentaliteta, koji su spremni da prihvataju sve bez pogovora, pa kako i bude i dokle mogu da izdrže. To ne razumem, ali tako je kako. Ima li u celoj toj priči oko podrške, oko zajedništva, oko zajedničkog dizanja glasa
protiv ovakvog stanja u kojem se novinari nalaze i tog straha od gubitka posla, od gubitka plate, pa neka je minimalac, ali neko kaže minimalac pa mi je siguran minimalac, imam nešto, ako ostanem na ulici nemam ništa. Ili straha od možda tih novih vlasnika medija koji kupuju televizije i ostale medije širom Srbije. Da li sve to utiče na to da mi kao novinari ćutimo? Svakako da straha ima i on je evidentan. Međutim, ja nisam čovjek koji stvari posmatra samo danas. Ja gledam i dugoročno. Ako ja ne samo danas, nego godinama unazad, ne mogu sebi da obezbedim egzistenciju od tog posla kojim se bavim, a imam 22 godine staža u novinarstvu, ukupno 30 godina staža. Znači, ponekad dođem u situaciju da posljednjih dana pred platu ne mogu da platim kartu autobusku od kuće do posla. Onda šta će se desiti za godinu, dve, tri, pet? A onda šta će se desiti kad jednog dana dođe vreme da idem u penziju. Ako ne mogu sa 22.000 da živim već više godina, kako ću da živim od neke penzije koja će se obračunavati po toj osnovici? Znači, doći ću u praktično jedno zaista stanje iz kog nema izlaza, nema rešenja. Znači, to su već godine kad čovjek više ne može da radi. Šta onda? Znači, posle 40 godina rada postajem socijalni slučaj. Ne. Mislim, u normalnom svetu, kad počnete da radite, počnete recimo od nule, pa posle 40 godina imate neki kapital. A kod nas je obrnuto, ja sam sa 3 godine radnog staža počeo da pravim kuću, sa 30, ta se kuća urušila, od plate ne mogu da živim. Znači, šta će biti sutra, to je pitanje i to je ono što me je navelo da izađem i da javno iskažem protest. A to vas je navelo i da pre toga samo inicijativno i samostalno, tako kažem, prijavljujete neke nepravilnosti koje ste zaticali kod vas u firmi. Inspekcija. Reakcija nije bilo, kako ste rekli. Nije bilo. Ono što je portal Cenzolovka dobilo od inspekcije rada, to su dakle zvanični podaci koji su oni dobili, da je konkretno u Narodnim novinama, u Velemi televiziji, Niškoj televiziji, gde su vlasnici porodice Radomirović, bilo je 8 kontrola u ta tri medija od 2015. do današnjeg dana, tako kažemo. Bilo je 8 kontrola, međutim, ono što su oni odgovorili, kažu da oni koji su zatečeni da rade na crno su nakon inspekcijskog nadzora prijavljeni i tu se priča završila. Dakle, inspekcija je radila neki svoj posao. Kako, tako, sad to nije na nama da ocenjujemo, ali da li možda treba menjati zakone i da kazne prema onima koji krše zakone budu strože, rigoroznije? Naravno. Vi možete da zateknete jednog dvojicu radnika na crno, vlasnik će platiti kaznu i prijavit će ih. Ali šta ako on radi 20 godina i ima 20 godina neprijavljene radnike? Šta? Mislim, on je praktično ono što je prisvojio od toga što nije plaćao porez na zarade i sl. Praktično stekao određeno bogatstvo. Znači, dajte da vidimo ako je tako rađeno godinama unazad. Nemojmo samo u tom trenutku kad se to desilo da ga kaznimo, nego daj da vidimo unazad šta se dešavalo godina. Primjera radi, kad se tiče novina, to je vrlo lako. Vi imate obavezu da vlasnik da čuva sve broje Narodnih novina, u ostalo one se čuvaju, koliko znam, i u Narodnoj biblioteci, čuvaju se valjda i u Istorijskom arhivu. To je 10 godina, neka godišnje izađe po 300 brojeva Narodnih novina, to je 3000 brojeva, to je 3000 dokaza. Na svakoj stranici postoje inicijali, ljudi koji su pisali tekstove. Pođimo od inicijala, ko stoji iza njih, koje ime? Je li tom čoveku uplaćivan radni staž, ili mu plata uplaćivana preko računa? Pazite, to nisu imena koja se jave jednom, dva puta. U novinama i nema ih više. To su ljudi, odnosno imena koja se javljaju mesecima ili godinama. Eto dokaza. Znači, eto odakle, recimo, s jedne strane imate enormno bogatstvo vlasnika tih medijskih kuće, a s druge strane imate naš položaj ovakav kakav. Eto predloga za nadležne da se pozabave time. Naravno. Pričali ste o udruživanju, o zajedništvu. Mi imamo
novinarska udruženja, oni su u ovom slučaju reagovali. Imamo i u Nišu društvo novinara Niša. Kako ste vi zadovoljni generalno radom tih medijskih udruženja? Da li tu ima prostora za neko poboljšanje? Svakako da ima, i ovaj slučaj je pokazao da i tekako svi mogu da rade zajedno, da prevaziđu neke razlike koje su ih možda u nekom prethodnom periodu udaljile. Postoji taj minimum nekih zajedničkih interesa oko kojih svi mogu da se bore i svi da stanu u isti front. Ja sam izašao, znači to, ja nisam ni od koga tražio ništa, ali sam zaista iskreno očekivao da ako niko drugi ne pokaže interesovanje za to što se dešava, da će reagovati novinarsko udruženje, da će reagovati sindikat novinar, i to se i desilo, i to je dobro. Oni su sami, kad su došli da razgovaraju sa mnom tog dana kad sam im prekinuo štrajk, rekli da, mislim, ja se time ne hvalim, samo kažem, to je činjenica, to su njihove izjave, da sam uspeo da ih ujedinim. To niko nije uspeo do sada, ja jesam. E, to je ono... To sam htio da kažem, neko moje lično mišljenje, da ja, evo, nekoliko godina sam u ovom poslu, nije baš česti slučaj da se uns in uns udruže oko nekog cilja. To je vidan pomak. Znači, mi možemo da se razilazimo po nekim pitanjima, ali imamo neke zajedničke interese. Dajte oko njih da se ujedinimo i da se borimo. I sad stvari idu pravcu da se protiv porodice Radomirić, znači više se ja ne bavim time, oni su preuzeli sebe, pripremaju se krivične prijave, koliko sam čuo, krivična prijava se sprema i protiv grada Niša. Zašto? Jer nije stao u odbranu društvenog interesa, jer budžetske pare su društvene pare, pare svih građana. Znači, ako vam neko ukazuje da se te pare nenamjenski troše, da se prikazuju tamo neka službena putovanja, koliko se sećam, za prošlu godinu oko 1.700.000, nemojte da me držite za reč, znači, to su ogromne pare. Projekat se realizuje u Nišu, a neko ide na službena putovanja. Vidio sam jedan nalog za isplatu na ime koje mi je potpuno nepoznato, na 370.000 otprilike. Znači, očigledno da pare nisu trošene kako treba, nisu trošene namenski. Očigledno da niko od onih novinara koji su angažovani na tim projektima nije dobio ni dinara. Pa dajte da vidimo gde idu pare tih ljudi koji sve to plaćaju. Znači, na neki način i ja, kroz porez na zaradu, opet dajem pare u taj isti budžet koji posle, ta sredstva posle odlaze na neku drugu stranu, ne u realizaciju projekta. Jasno. Pošto smo pri kraju emisije, kakvi su vaši dalji planovi? Da li se vraćate u Narodne novine? Da li postoji šansa da se tamo vratite? Šta planirate dalje? Ne postoji šansa. Na kraju, ja ponavljam, smatram, nisam otišao više od 3 dana na posao, sa njim tim automatski dobijem otkaz. Ne znam, kažem, zbog čega me još ne zove da mi uruče otkaz. To nije sad ni toliko bitno, to ću vidjeti sa svojim advokatom. Dalje, u kontaktu sam sa novinarskim udruženjima i sa sindikatom. Zajedno pokušavamo da nađemo neko rešenje. Ja i da sam pristao da se vratim u Narodne novine, time ništa ne bi rešio. Time bi samo problem, odnosno rešenje problema odložio neko izvesno vreme. Ne znam da li se sjećate, ali pre 10 godina, kad smo mi, naš četvoro, kao sindikalni aktivisti i oni koji nisu se članovi sindikata, došli smo u situaciju da neki od nas četvoro tuže Narodne novine, pa su onda vraćani na posao, pa imaju onda zabranjivan ulazak u Narodne novine. Mislim, takve situacije nisam hteo sebi da dozvolim. Znači, ako ne dobijem danas otkaz, dobit ću ga sutra. Jednostavno, nisam hteo da tako rešim stvari. Ja sam rešio da ovde stavim tačku na moj rad u Narodnim novinama, a kažem dalje šta će biti, mogućnosti su za sada ovako malobrojne, ali imam vremena da vidim, pa na kraju krajeva, ako ne pronađem neki posao u nekom drugom mediju i uz pomoć kolega iz novinarskog udruženja, radit ću nešto drugo. Ja sam i prvih 10 godina radnog staža nisam radio kao novinar, nego kao meteorolog.
pa sam uz rad sam studirao i onda kad sam završio fakultet čekao sam da se ukaže prilika da radim to što sam radio zadnje 22 godine. Znači, nije mi ništa strano. Dešavalo se da godišnji odmor koristim da radim na građevini, da bi popravio svoje materijalno stanje. Znači, nema posla kojeg se ne bi prihvatio. Ja. I zbog toga se i ne plašim da će ovo biti smak sveta. Ja se ipak nadam da ćemo se viđati na terenima i da ćemo biti u nekom zajedničkom sindikatu, makar novinara Niša, ako ne na nivou Srbije. Da će Bog. Hvala vam na gostovanju. Molim. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.